minuta, 15 minuta pauze, svakako će treneri imati šta da kažu svojim igračima. Poštovani gledalci, dakle, prvo poluvreme je završeno, rezultat je 1-0. Gotovo je, kakvo olakšanje za navijače, njihov tim prolazi dalje. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav od vašeg komentatora Aleksandra Božića.